Lalo, šta ti bolan radio kad te zaganja u međed? Da šta znam, ja pobego na drvo. A kad bi on za tobom? Ta ne znam, možda u reku. A on opet za tobom? E onda bi na kuću. A međed za tobom na kuću? Čekaj, Derane, pa za koga ti navijaš, za medu ili za mene?